Evo, probaj. Za mene ima foto. Vidiš, eto su nešto drvo. Da, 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 snimam sve. A gledaj ovdje što su, ne, ovaj dugačka dido, gle kakva drva. I sva zdrava, gle. Nema ni jedno da je... Ti hoćeš kao film da bude, sve putem komplet, idemo i ono. Komplet, pa da vidu kao, kako su saranili ovaj... Ne, snimaj ima. Ne, ne, snime, snime odavno, ono je dolazio se vidio. Saranjen ovaj kačan. To može i njegi da pokajemo. Če puštimo na YouTube. Na YouTube. Odavde vate sva debela majka. Sve je vatan, pa sve. Kačar je ljudi uništen, nema ništa od kačara, gledaj. Gledaj, ovdje ima preko 5000 trupa. Ne, ali znači, nikad u životu nisam htjela mogući, nikad, gledaj. Preko 5000 trupce, s jedne i s druge strane, možda snimu, kamera ga ne može uhvatiti. Strašno. Strašno, strašno, strašno. Ne, to bi bilo stvarno. Strašno, ovo je sad, ja mislim da ovo je zadnja sezona, više nema šta da seći. Nema, gotovo, ovo su sad se uništili. Ove iduće godine će da presuši voda, reke će da presuši. Čim nema buka, nema voda. Gledaj, gledaj. Ovo je najljepši. Ne slikam s gornje strane, ne mogu da stignem, pogledaj da. Gledaj ovdje na niže, sve to je strašno. U životu, ovo je, ne pamti se. Za moje 54 godine, ovo je najveći pokolj šume. Ja nisam vidjela ovo. Veći pokolj šume nije bio. Unutra zdrava buka, mada kaže da je bolesna. Ovo je pokolj, ovo sve ide za Makedoniju. Su prolazu trupci na hiljade i hiljade kubika. I s leve i s desne strane. Ovo puta. Ne zapamćem. Ne zapamćem. Ne zapamćem. Ne, brate. Ovo je strašno.